Radio TV Pinka, Radio Amnezija sa vama. Anita još nije došla, ne znam šta se dešava sa Anitom. Da li ima poštedu, šta je s njom? Pa, brate, izgleda da vadim. Da li se noća zamorila sa maturom, nemam pojma. Bilo nešto, a? Pa evo, Anitica stiže, stiže! Anita Srna! Poštovanje, samo izvoli. Izvolite sesti, nemojte jesti. Anita, šta ima? A, dobro, super, super. I lepo si se obukla danas, baš ono, damski. Hvala. Pa moram da ti pohvalim. Ja ću prvo ovu moju... Namesti bubicu. Nešto zujiš, nešto nije u redu. Moram samo da pročitam moje rime. Ako mogu. Može. A? Ima malo šale, zezanja, ali... To sam ja. Kaže, Anita, Anita, bila si sa Zolom, kakva mu je pita? Na maturu misliš da Zolinom vratu visiš. Bila li sad te čuva, narod misli da se s tobom uva. Prvi, drugi, pa i treći, gde je kraj tvoje sreći? Bilo ih je oko pet, šta će reći majka i napolju svet? U zadruzi glumiš mačku, sad na Bilala stavila si tačku. Matura te noća strese, da ne kažem ko šibicu te kreše. Pa šta radiš? Kako je bilo noć sa maturom? Možda nam kažeš, kako se to desilo? Šta? Ona ti je rekla, koliko sam čuo i video, da hoće samo seks, neće neku emociju. Pa da, rekla mi je da neće vezu, da joj ne ljubomorišem. Ja sam se složila s tim, rekla mi je da ne sečem ruke. Rekla sam da neću... Pa nisam valjda sekla ruke, to nisam vidio. Pa ne znam šta je bilo koja emisija. Dobro, nebitno, nećemo to, to je seče i to ćemo da... To stavite za kad izađete napolje. A kako? Juče. Kažem, kad napolje izađete, pa takve stvari... Mislim, ružno je da pričamo o tome sada. Ma da. Spontano se nekako desilo nakon podele budžeta. Ja mislim da je ona malo spustila loptu nakon što sam joj udelila budžet. Posle toga sam izabrala za omiljenu, iako je negde rekla da neće poći u hotel. I eto, žurka, tako se završila. Žurka je napravila svoje. Nije bilo ono pivo bez alkohola. Ja ga nema, ga ne probam. Evo, 5 godina sam tu, jedno pivo ne mogu da ugrabim. E, da, tebe je to, sinoć, Janjaš, izraviralo, to sam video, brate. I to isto. Pa dobro, moraš da shvati situaciju ovde, kad se napiju, onda skaču po jezeru, dave se tamo, šta se radi. Šta te izraviralo, Janjaša? Pozdre gume, Hijavate i Supermene, Batmene. A danju uspavaju i tako dalje i tako bliže. A šta je ovo? Pa kaži mi, Zola, Bilal ili Matura? Matura, naravno. Matura je na prvo mesto. A koliko sam vidio u trenutku kada si postavljala za omiljenu, rekla si da si se dvomila celu emisiju, da li da staviš Bilala? Pa ja sam negde imala u planu to, ali... Ne, nešto je rekao Janjaš zbog toga, nije sve da zbog mene naljutio nešto. I onda je u trenutku, mislim, ja sam pitala Mikicu da pita Jovanu da li će ići u hotel, on mi je rekao da neće kad je pitao. I ja sam znala da neće, ali ipak sam izabrala nju zato što mi je to iskreno, a bilo bi bio skroz neiskrena odluka, tako da odlučila sam se na Jovanu. Znači, zaista si zaljubljena u maturu? Pa, neki mi veruju, neki ne, ali... Pa neki misle da je to zbog kadra, neki misle da je to... Pa po meni ne može da bude zbog kadra, zato što imam kući porodicu, dete. Opet ona je žena, nije muškarac, to je nešto drugačije, meni to nije kadar, ali ljudi tako misle, neka misle. Pa dobro, imaju pravo da misle. Naravno imaju pravo da misle. Mada je većina da si zaljubila. Evo ja mislim da jesi, pošto sam ti onog pre neku emisiju sam vam dao da budete zajedno. Valja će se desiti one rajfove, šta sam vam dao? Da, ja sam moj polomila. Ti si polomila, pa zato ti si dešava ovo. Pa nisam ga ja polomila, neko mi ga je polomio, onda sam ga ja dokrećala zbog nje, ona me iznervirala, ali ona čuva. Videla sam juče ili prekriče da je kod nje. Pa dobro, dobro. Znači, ljubav cveta. Pa za sada smo na ovakvom odnosu, mislim, tako će i ostati. A kako ste danas? Kako danas? Mislim, kad se probudite ujutru? Pa ona se sad probudila. Dobro. Eto, u hotelu jede. Ništa, pričat ćemo, ali ostaje ono što smo se dogovorile, seks, normalan odnos, nema histerije, ljubomorisanja i to je to. Mislim, meni ne odgovara samo da je ona u mojoj blizini, kako tako? A kaži mi, sad si recimo, da li si razmišljala o ovoj Soraji?
kako se... Šarmen, pa mislim da ni ona nije razmišljala o meni. Jer ja sam ipak bila duže od nje u odnosu sa Jovanom, ona se folirala prema meni. Bila je bliska sa mnom i odjednom sviđaju se Jovana. Ona u tom trenutku nije razmišljala kako se ja osjećam, tako da nema potrebe da ja razmišljam sad kako se ona osjeća. Pa dobro, pravo si tu, a kaže mi ovaj, šta znam? Vidjet ćemo šta će se dešavati sa Sarajom. Da li misliš da ona blefira kad je u pitanju matura? Pa ja mislim da da, zato što bio je 8. mart, plakala je zato što nije dobila ruša. S obzirom da je vikala u prvo vreme, sad nisam mogu nju da stavim danas u emisiju, ali eto sljedeći put obećavam da ću zvati Šarmen. Pričalo je sve vreme da je zaljubljena u Janjuša, da su imali nešto napolju i da je zbog njega i najviše ušla. Pa kažem vam, 8. marta je plakala za Janjušem, onda je bio njegov rođendan. U diskoteci, posle diskoteke, tako nešto je plakala. Da, a onda je bio Janjušev rođendan, sve vreme je bila uz njega, posle 3 dana sviđaju se Jovana, ja ne znam stvarno kako to. A i mislim da je bio dan zaljubljen, kad smo gledali klipove. I ona je meni rekla kao šta trebam da uradim, nemam ni jedno pitanje. Tebe je pitala? Da, u takvoj sam situaciji da nemam novca da bi voljela da ostanem ovdje. Moj odgovor na to je bio da se ona sama po sebi istakla, da nema potrebe da pravi fake priča ili šta već, nego sama po sebi je zanimljiva i da će ostati sigurno do kraja. I onda je napravila tu fake priču da bi... Po meni da. I baš preko tebe? Sad možda i nije, ali to je neko moje mišljenje da jeste. Ne, opet kažem, ne smijem ni ja da mislim da li jeste, da li nije. Nisam tu da razmišljam o tome. Pitat ćemo nju u sljedećoj središću, eto da nju pozvajem, pa ćemo pričati o tome. Evo, ja još pitam. Pošto je to radio profesionalno, pa moram da iskoristim. Reci mi samo, jel si ti sa matorom zato što ne možeš zbog seksa ili... Pa ne, ona dok nije imala komunikaciju... Jel ti možeš bez seksa? Mogu, ali dok ona nije imala komunikaciju sa mnom, ja sam se i dalje trudila oko nje. Kako možeš kad ti uglavnom si ono, treba ti neko da se kara sa nekim? Pa ne treba mi, kažem ti, ona je prekinula odnos sa mnom, nije mjesec dana, malo manje od mjesec dana pričala sa mnom, ja sam se i dalje trudila oko nje. Tako da nije do seksa, nego nekako mi je postala draga i to je to. Kao muškarčić, kako ti opisuješ? Pa kao onaj mali američki tinejdžer. Pa dobro, rekla si da ti je, ajde da ćemo sad i da pričamo baš da zalazimo u detalje, ali rekla si da ti je mnogo lepše s njom bilo nego sa bilo kojim muškarcem. Da, i to ne znam. Šta ona, šta to matura ima i šta to radi ona? Ne znam kako sam jutro rekla da pomišljam, razmišljam, mislim da mi je mnogo lepše sa ženom nego sa muškarcem. Da li zato što je pitanje ona, nisam druga žena probala, ali ovo što sam vidjela lepše na nama, mi dat ćemo. Tako da vidjet ćemo za dalje. Pa dobro, ja mi se pitaš da... Ja sam se zamrzla, mi se je faca i sve ostalo. Kaži mi, sa Zolom, šta je bilo sa Zolom? Pa luda glava, eto. Juče sam na porodičnom rekla da mi je sramota i da se stidim što sam opet sebi... A to mi si rekla jednom, više puta si to govorila. Ne samo ti, ima vas dosta koji to stalno govorite. Pa dobro, ja sam juče rekla da mi je sramota... A znaš kako se kaže, posle nema... Pa tako, ispada, ali sramota me što sam dopustila da opet budem u toj njihovoj priči. Eto, nije trebalo tako da bude. A si imala neku emociju ili samo radi... A ne, i u tom trenutku dok sam to radila bilo mi je na silu, ali... Jebika. Jesi si to svetila matura ili samo sebi? Pa na neki način osjećala sam se kao da me izdala i to je bio neki inat i ne znam kako da opišem taj trenutak. Pa dobro, a čekaj da se sad nije Zola vratio Miljani, da li bi bilo još uvijek s njim? Ma ne, ne bi mi bilo u vezi. Ja sam već nekoliko puta rekla da... Pazi, koristila se bi i ono otišla bi sutra. Ja sam rekla već više... Ma dobro, pazi, uzela si parfem dobro kako sam čuvao. Jes. Uzela sam mu sve stvari. Njemu? Vratila sam. Juče bila je razmjena šminke i... A znači, bila je razmjena. Gdje se to dešavalo? Ispred apartmana. Znači, kod Oki i Korala. Pa nisam tamo razmjena što njegov dok ne dobijem svoje. Rekla sam već da ja njega volim, mislim volim, drag mi je kao osoba, kao prijatelj. Mogu s njim da pričam o svemu, ali već taj neki ljubavni odnos ne. Treći put. Kao klap, idemo treći put. Dobro, okej, da završimo s ovo. S obzirom da znamo da ti je Aleksandra jedna od boljih prijateljica. Da. Ali misliš da ti je posle svega okrenula leđa, ipak si ti bila kao nje neki špijun, radila si za nju, išla, provjeravala.
Filipa Cara gledala šta radi. Ja ne znam što meni zamjeraju, pa mislim da mi je neki način okrenula leđa. Eto, ja sam na trećem mjestu za najnemoralniju osobu, ona je za najmoralniju prvo mjesto, pa mislim da ima i toga tu podrška fanovi kako gledaju na mene, pa ne žele sebe da ponizi uz mene. A misliš da ona to radi sad zbog toga? Pa da, ali mislim da na naše prijateljstvo ne bi trebalo da utiče moje ponašanje van tog odnosa, tako da mislim da nije ispala fair prema meni, ali trebamo da imamo taj razgovor. Dobro, ti si zaista njoj i baš bila si... Ja sam bila uz nju u najtežim trenucima, tako da mislim da nije ispala fair, ali... A da li si ispala Milici dobar drug ili drugarica? A pa ja sam već to rekla da... S obzirom da si bila sa Milicom tog dana, si je šminkala, mislim, u rehabu? Nisam, ne. Čući još šta je Milicu rehabu? Milicu šminkala. Milicu sam šminkala samo za njen rođendan. A u rehabu ste sedele tog dana? Kad je ona prespavala s Filipom, pa si ti otišao da kažeš Aleksandri kako je Filip rekao da samo Aleksandru voli. Da. Da li si ti ispala onako korektno prema Milici? A pa ja sam već rekla da je meni samo Aleksandra ovdje prijatelj, da Ana, Milica i tako neke osobe, da mi to nisu prijatelji. To su više neki zadrugari s kojima sam okej, ali prijatelj sa kojim mogu svemu da pričam. S obzirom da ti to Aleksandru radila, da li misliš i dalje da ti je drugarica? Pa mislim da jest. Mislim da je ovo samo neki trenutak kada je... Ipak si ti samo lepa. Nisam samo lepa, to vi mislite. A dobro, ali vidim po tvojim nekim zaključcima, ali okej. Ipak si ti samo lepa, pitao je da li mislite okay, da možda je drugarica. Tako, ali vidjet ćemo s vremenom. I ona kaže pa mislim, eto, na mojim nominacijama su mi svi rekli da je sa moje strane iskreno, sa njene ne, ali... Da, to se vidi i to se ja sam takva da gledam samo pravo. Vidjet ćemo. Dobro, još jedno pitanje tebi. Rekla si Zoli neke stvari, neku priču si iznala. Tužnu priču da je Zola možda i zaplakala. Da, to je bilo kad je... Da li bi mogla evo sad s ovim širokim auditorijom da podeliš tu deo priče? Ja sam to već negdje pričala ovdje, moj odnos sa bivšim dečkom s kojim imam dete i tako ta situacija. Dobro, za ljude koji nisu to čuli da čujemo ponovo. Pa sad mi je malo to... Pa dobro, u kratkim crtama. Sad ti je šansa da eto... Ali to je duga priča i mislim nemoj da nije... Nemoj duga, skratije malo pa ćemo... Pa eto, ti me pita, ja ću ti odgovoriti, ne znam šta ti tačno pa, zanima. Pa pitao sam te šta si pričala, pošto mi nismo... Pa pričala sam kako je došlo do upoznavanja sa tim dečkom, da mi je drugarica uradila nešto sa njenom majkom, da mi se to sve dešavalo zbog... Jel to bivši muž ili... Da. S kojim imaš dete? Da. Okej. Okay. Da, mi je najbolja drugarica u tom trenutku uradila nešto sa njenom majkom, zbog čega se meni te stvari dešavale, da sam ja bila skroz druga osoba u tom periodu od 5 mjeseci, gledala sam majku kako umire ispred mene, kako, ne znam, oživljavaju, ja nisam imala osjećaj za majku, da svašta nešto mi se dešavalo. Misliš da su ti nešto bajale? Pa, tako mi je rečeno. Mm-hmm. Svašta nešto mi se dešavalo, počelo je 19. juna, završilo se 19. novembra, tad sam kao druga osoba osvijestila se skroz tih 5 mjeseci, nisam bila ja. I eto, u krajem januara sam saznala, sam 5. mjesec. A kako si provarala kad si počela da budeš u tom fazonu i kad si izašla? Šta ti se desilo da provališ da si bila do juče kao, ajde kažem, ne nisi znam. Imala empatije, a poslije... Ne znam, bukvalno se to desilo preko noći. Kad me majka vratila posljednji put kući, ja sam se tada osvijestila. I si živjela kod njega? Da, 5 mjeseci sam bila kod njega, pobjegla posle 2 dana. Bila skroz druga osoba, ni braći, ni majka mi nisu, nikome nije sporoditi zanimao. Nisam bila ja. I onda posle 5 mjeseci sam se vratila kući i okrenuo mi se život skroz na neku a drugu stranu. A sa koliko godina si otišla po tu ručku? Pa ne znam, oko 17 sam imala. Jesi tad već imala, izvini, pošto nisam baš upućen, jesi tad imala s njim dete ili si kasnije? Ne, ja sam saznala da si trudna kasnije. 19. novembra sam otišla od njega, krajem januara sam saznala sam 5. mjesec. Znači ti si bila s njim, pa si otišla od njega, niste više bili u vezi. Ne, on je pokušao da dođe do mene. Pa si ti saznala da si umeđu vremenu trudna? Da. Jel se on poslije se ponovo... Ne, on nije znao da sam ja trudna, ja sam krila to od njega, zato što je takav kakav jeste, ne vodi lep život. Maltretirao bi me mene, dete. Nisi imala neke od majke da abortiraš ili da... Ne, majka me podržala istog trenutka, ja nisam htjela to da prihvatim. Ja sam se baš borila protiv toga da se to ne desi. I onda kad mi je doktor rekao da je u pitanju moj život, da ili neću preživjeti ili neću moći da imam više dece, ja sam tad prihvatila.
I to niko nije znao, samo je znala majka, baba. Braće su sad tek na kraju saznali kad sam trebala se porodim. Niko nije znao, htjela sam da idem u drugi grad. Ali eto, neka drugarica me izdala na kraju i on je tako saznao da je dobio sudbina dijete. Sudbina je tako htjela. Pa dobro, na kraju krajeva imaš sad predivno dete i preveliku ljubav i tako da ništa nije bilo džabe, eto imaš stvarno sina imaš, tako? Da, neki sina. Živi, zdrav. Eto, zovemo sve najljepše, pozdravimo tvoju mamu i sina. Pozdrav i za moju mamu, za mog Alekseja, braću. Hvala ti, Anita, na ovom razgovoru sa nama. Vidimo se neki drugi put. Tako da, eto, idemo na neku muzičku numeru. Ljudi...